Това е мъжище. Еее. Пържа си май люди. Муджа овде. Лау, ние муджи. Да бач. Не го никвал. А оно Янко. Най-яч. А майки ти видел, съм упалил лайв, брат. Чакай, чакай. О, ставай, човек, уради. Гейм после 6 минут, брат. Сад, кад ми лопе, брат, е копирайт. Гроби и... Я не се... Какво слушаш? Как е бъдеша? Не да хледа. Пиво, буксну или фъсни, бомба, тикет или цъки, ако мене питаш, узми. Как ве чваму ге, я пратим 90-те, кока бутра, курве, дъс, никада ми пресет. Не пръсна, ти стрес, шибам, колко баци песни. Това прави челенджер, не ще бъде. Šta mogu da banem kup čempion? Ovo znam čas. Jasno. To sam neko prav. Ovo brate, ti. Ovo, što da pikuje mi? Pa ti ima ide na mene. Pa ide. Ima igra protiv mene. Pa što da pikujem ja Yasuo? Struggle every day, to slušaš. Do. Te fuck, ako imam narkoman, ti glas. Ko? Ja. Sta na streamu? Da. El meni normalan glas. Motiša. Da, tebi je normalan termin. Ma se snaći i popeći od ručine, sunce prži, metak dvojko nigde nema ladovin. Uljuga se pakujemo brže. Dva korisnika, to smo vratno ti i ja. A meni nije izašlo, brate. Jel ti gledaš? Ja ne umislim sebe da gledam. Ne, imaš 3 lajka, imaš 3 lajka. Halo. Če još neko nas gleda. Evo, četvrti lajk, alo. Kako mi, skuda su mi, braće ne vuče. Alo, ja mogu da ne mogu sam sebe da pratim, lol, brat. Ono, Pavle, brat. Pavle sa te, alo, sa tri profila. Alo, kad sam izbacio game da sam igrao Ksina, jel humano ovo, brat? Sat i 28. Lol, ovaj game, ja ne znam da sam ja izbacio ovaj video, brat, ja čekaj. Čekaj, A ne, ovo je stream, brate, kad smo im to... Da, šta da igram Fjord. Ne, tank. A ovo što je ovo, ja, Talon mid, jedan gol. Jo, brate. Ja, ovaj game sa Swainom, brate, se sjećaš? Opa, 5 lajko, Stefane. Gde si bokiša, to moje sestvo. Alo, ali onaj game sa Swainom, se sjećaš? Da čekam ovo reklame kad su mi iskakali, brad. Ali 5-3, a šta smo im radili, brate? Au, report, top. Šalim se. Ovo pajao je budžis, neka. Nemam pojma, brad. A u timo će ti raše rafiti, brad. Čekaj, ne znam da li je paje, sad ću vidim. Gde mi je pajo? Gde mi je chat? Ono, bravo me trne ja. Lijek mene ne zanima problem, bolje da cirkamo to pivo nego da si izbudemo bolje. Lagani trip, šetnica, vožnica, chill, pojačan sloma,
O, moram da povećam rezoluciju streama, čekaj. Da, sad samo ja gledam. Manje će to. Šta si to pustio, Stefane, bro? Šta? Šta ste kod to pesma, bro? Džusovi i džin. Dobro, polako, no, idemo lagano. Da me odvali ovaj talon od platina, onako još. Alo, čon, ja smo igrali dual botan i ja sam igrao sve i na igru mafa i naš koji je build išao. 4 Doran's Blade, onda proda 2 i kupi Blood Thirst. Broj minuta od početka streamovanja 5 minuta. Či niko to ne gleda. Jop. Happy, don't worry, možda fali lojelo, ma da budi mnogo gori. I kad je nje srav ugla rego, bit će brate bolje. I makar ovdje crkva ima, da ti skuram svoje. Svako na svoj strani se nešto borimo. Nismo više klinci, treba nešto i da stvorimo. Odrastanje u hudu, tebi radi stream, ovo? Da. Imaš to 30 FPS. Sa streamom. E da prvom da gledam dole u stream i da igram u gvar. Da igram tako, alo. Oj, duć, aj duć sinje, ovo šalim se, bez uko. Aj, duć se, bam, a u lancem ga promaš. Stefane, mogu ja da stanem tim ako bacim double na njegovu kup? Trebalo bi da možeš. Ono što ti bolestan glas na streamu, bret. Kako bi je retardiran glas. Ovo, ja sam mrtav, brat, ja sam se mnogo prokorčio. O, te bro, ovo nije humano, lik mi sam došao i izdilo mi milion damage. Ko? Ko, čankl, baj. Jer danas radim ruke u dorbi za petu, da tebe tka mi play. Gruvam bicep dog, trešti NWA. Malim sam vračara, pravac Marinkova bara tu. Čeka me, moja učina stara, da se dobro naoružamo. Barom da kruziramo, basket da pitamo. Ali tu ste da me tjera, je to nalaga. Što se to godilo, dok smo na kušu tirali. Neki se mangupirali, pa se poubivali. Zato vate treba, dobro da se pazimo. Ako kasnu noću tuć hud, mi zalazimo. Uživa mi je briga, šta drugo da radim. A klupica i vutra, pivo i tako danima. Ja sebi danas pohapci alkarina, šaljem svet po svet, zarada mi je u gramima. Crvena po crvena, pa glavica, štrafa samo ako banu interil marica. Ja ako budem nastavio ovako čeka stanica, lakše nego legalno se dođe do novčanica. Spustim svaje, kako me je to pogodilo? Ja ne kapiram da je to ostalo. Ja se plašim bukvalno da skočim na njega, da će me polomiti. O Bogdane, a to sve tim ima. Malo te usro tim ima, Bartin. Pa brate, jaki. Ajduć, sine, ajduć, palim se pisku. Ali gle, ja sam umar i imam više para, još nemam za palimač. Krv je na pločniku, veo je
deo je gangsta. Zato furamo bombe. Krv je na pločniku. Deo je to. Aha, važ, to me pogodilo. Deo je gangsta. Zato furamo bombe. Ajde, prekini mi to. Krv je na pločniku. Moram te pasiti. Deo je bombe. Hud deo je gangsta. Zato furamo bombe. Krv je na pločniku. Deo je bombe. U timu ima da moliš. Pa ne znam ima. Svar. Jo, evo ga je, brat. Okej, okay, je flasho. Znam li da uzmem double, brat? Šta kenjam, Jana? Sam su pobegli od mene, bih sasekao bojicu. Pustio sam Mikrija, znaš koji je brat? O da. A koji će mi kontrol, brat? Idemo na mod. U mojoj novoj mečici, vozim se krajem. Skrenuo sam levo, lagano gas mu dajem. Na crveno stajem i dok blame na semaforu. Sad se bukvalno ne obaziren toliko na ranke. Ne znam, što mi ne nerviram se tolik. Alo, ali gledaj, 6 minut sam sam ja za jedino, brat. Jedini si loš. Pogodim najbolje sopa, brad. Uživam i jebi ga, šta drugo da radim, a kupica i vutra, pivo i tako danima. Rija sve bi dan spohat cijel karina, šaljem cvet po cvet, zarada mi je u gramima. Crvena po crvena, pa glavica, pa glavica, strahna samo ako banu interil marica. Ja ako budem nastavio, ovako čeka stanica, lakše nego legalno se dođe do onog kranica. Spustim svaje i stavim kačke kariram, plađe pun je plaza kako kad je stanje varira. Često sam sa bandom blame pijana i narivan i sumnjam da tu neko može stvarno da nam parira. Oderem čopin, začuku flašu Baltika, štrpem par patika, ako sam ispreparirana, računam bit će veselo, ma prosta matematika, od cita samo kurve koje cveći i romantika. Evo, ja ne znam kako me na ove manje pobode, ali funim se. Veo je tonbe, kut ceo je gangsta, zato furamo bombe, krv je na pločniku, veo je tonbe, kut ceo je gangsta, jebena kur. Zato furamo bombe. Sad full try hardem u njega, bre. Ima flash. Problematični odmah tu je štajga ispred moje kajbe, kad mi trolje trebaju cimnem ih na Viber. Akcije su svakakve, samo nisu legalne, pas 50 na 50 smanjili smo peglanje, al pravit ćemo pari i nabacit ćemo perija, neki ipak samo možda pisat će iz ćelije. I nije što je žandar, momak je derpe stvarno, čim je izašao iz džipa odmah. Te bro, sad će put mu ostane po 15 health, on talon šugao. Opet si umr. A te bro, ne mogu, dek mi baci double, ne znam kako me pogodi. Pazi ga ovaj ili ovaj ji, brad, starad. Brate, gledaj koliko stoji ovaj infernal. Dobro, 3 minuta. Ovdje je 4, brad. No. Uj, izvini, molim te. Dobro, ja ga mu napišem da mi pomogne ono neće. Ja ga zamolim ga lepo. Napišem mu retard. Šalim se. Ima TP. E da. Čilog zaboravim da uzmem ovo sranje. Ovo je Vard. Ovo za pečorki. Da. Uvijek zaboravim. Orak. Ajde, brać. U opšte nije lako.
biti romčina. Za nekoga si nad kosom svakoga lopočina. Pogotovo kad perovi u naš hud zađu, ni njima nije lako da nam drogu nađu. Pet puta sam išao kod ekspertize, da izađem iz krize, uopšte nije ize. Sećam se jednom, nije bilo lako, kada sam na ferse šibu s četvrtakom. Uzeo mikri ko pičku da ga otkine, da bi izbegli belaj, uleteše trotine. Nije mi lako bilo da se oporavim, a kamoli da oprostim i da zaboravim. Dačićevoj ženi zidela se moja puca, nije mi bilo lako da je skinem s kurca. I znajte da uopšte podvig nije bio lak, da od pete taka živi tu pak. Uopšte nije lako biti mi, da li da završimo polutku ili grama tri. Da bi bio mi, uopšte nije lako biti, mi smo bege prti, evo samo skriti. Kako je teško, uopšte nije lako, kada sam ga drogiran prvi put umako. Pa kao tek počinje, jer žurka uborčije, kad nestane kokte, alkohol tak poči me. Uopšte nije lako kući se dovući. 3-0, 2-0, 1-0, redo jaj. Dobro, bok mu je dao pretjela. Kaži šta te muči, šta ti je te skoba. Nije mi bilo lako da pronađe vinu. Ne, on stvarno ima retardiran hit, smo dobili i ono. Ja se zaletim i ne znam kako mi to pogodi. Dugove otplatiti i kuravu skratiti. Profi alkoholičar, uvek je na vodki. Nije me lako izvaliti kad sam na kokti. Samo ovaj na uspjelu. Zajbove lerdi, ali bit će sve okej. Every day is a fucking holiday. Uopšte nije lako biti mi, da li da završimo polutku ili grama tri. Da bi bio mi, uopšte nije lako biti, mi smo BG prti, jebo sam vas priti. Uopšte nije lako biti mi, da li da završimo polutku ili grama tri. Da bi bio mi, uopšte nije lako biti, mi smo BG prti, jebo sam vas priti. Možda krenu top, ali prvo što radiš, gdje si ti krećeš? A pušao sam turet, brat, imam došao ovdje. Došao mi se leđi. Nisi backovo u buš. Prošle godine sam dolazio ovo sa moje familije, sa mog brata, sa taksima. Kao je batica? Kupali, odnesem ove cigare, Monte Carlo, Marlboro, stvari. Ove famerke 601, 500, Keds, četvorka, trojka, dvojka, ove patik original. Ovde ovi vaši vodi, e, ovo, stalo, ovde se kupaju ovi vaši Srbi, ovi naši Romi. Ovako dobra je voda, topla voda. Neka se kupam. Bežito. Igaviću ga, probam. A ja ne znam šta radi ovaj jebe. Slušajem, preskočio zid, ja ubacio ovo sranje da napukne i vratim ga nazad. A lagani smo, novina će mi hvaliti. Palimo iz grada, kad me buksne kruževu slediće rokada. Kada sam u vodi na kvarnu drkam kara, glejem na dnu jer tamo raste trava. Ne mogu da je upalim, pa mi je badava. Vidi peđolino, zivo pedalino, da nije bio post, šuze bi mu skino. Zezanje je super, da ne kažem divno. Otišao sam gajbi, zaražen sidom. Ladi dadi, ladi dadi. Najveći mikric. Zašto sledeće sezone ne bi bio MVP? Igru sa medaka, dva brate pogađa za tri. Trojka upada ko Crapford, a real hip-hop. Kako si veći level od mene, ok. Na 3-0 ima isti farm kao ti. Gruvam šipke, dok kratki puši džok. On je moj niger, brate, ja sam njegov crnja brale. Mi smo braće sa medakacik i dođe nam ko čale. Jedan drugi jedan od čale, veš to čuvamo. Friške rime bacamo, novi album kuvamo. Ustima je ovdje nek. Da, ok. Oh, easy je tu, proj da begaš nekako. Da se bijemo ili ne? Bežiš ili? Ne, beži. Mislim, ja sam mrtav, ali ajde. Uvijek kartu su, uvijek ga brat. Uvijek ga li? Uvijek je vlog. Uzet će tima, ja. Dobro, Talon je flashovo i ultovo i ne znam da li je to. Uvijek ga li ima 4-0. On je nešto dobro, nego ono pasivno mu radi previše damage.
moram sam da ga ultujem, ali lik, ja te vrlo dok nastakujem, ono lik mi... E, ko je sad loš, Bogdan? I dalje sam, ali ja ne jebim. Petino, on je realno. Ja imam farm, više farma, on je već level. To ti je... lol, brate. Vidi ga, ljudi, sad ću ga ubijem. Alo, ja mogu ovo realno, mogu da istjerujem, samo ako me Timo ne blinduje skup. Bravo, doktore, bravo, brate, doktore, bravo. Bot... Ovo je radi Drake. Je, da sežem da ubijem je, a šta misliš? A to se zajeba što se tu radi. Neće mu piše mes dobiti u ban, brate. Koji comeback? Što bi dobio bug? A što je Lazar napisao ne ovom liku pa je dobio 14 dana? Kill yourself. Kiss. Da. Kiss me in ass. Koji vato umro? Aha, vaš. Aj, dođi sine, šta je bilo, burac, šta je bilo? Na koga si ti pošao, bro? Tek sad ću dođi. Pa tiš, da te ubio sam. A najviše od svega tebra volim da pujem re. Dok kudom kruziramo, blejimo i uživamo. Samo te pucno, brate, dođi da iskuliramo. I nije problem, rave su svuda okolo. A i ustro sam rulet kao da sam igro monopol. Pa šaka penadu sa otacima u hladu. U levoj držim bucno, a u desnoj limunadu. Sportici s mišićima, rave u minićima. Pa kad se šetamo, brate, ko u pornićima. 40 plus je, pa pršte i bulje. Rava mi na leđe i na grudi maže ulje. TPI se top leva. Samo da znam ovo. Više ti će, brate. Dobro, ne. Da sam srušio kulu, tako da. On je meni srušio, jedva sam stigao da se TPI. Dobro, da ima demolišta. Opa, dobar SS. Dobro, bio sam na botu, nisam ni video lika. Jebi ga brad, nisam ni video lika, ono bukvalno ti je došli, nisam ni bio na midi. Ali mi smo uzeli dve kule brad, tako da to je vrlo. Tri. Ovo je vrlo brad, ti si zadino za dve kule. Čista matematika, kada zađe suzi svi se, loma kuće, roknem trojku za kraj, vidimo se juče. Zabao sam i u reda, brate. Ne, wait. Kaj se oče? Kako radi damage od Caitlyn? Pasivna 800, jel to ono? Pa dobro. Pa kriti još povećan damage, tako da...
Pa to nema flashes, jel to? Zabranjeno pišanje unutar bazena. Pa da faj mi kulu, da. Hoćeš, ajde ti split pušaj, bukvalno, ti si nam jostao sa tim fejt. Tako da pravi sam da ono, i umiri za kule, nebitno je bukvalno. Znaš čim ja bot. Radio sam imam jedan na 5 Pentas of Fiora. Bravo. Opet ovaj došao. Sorry, brate. Ne, a ne, nisam stigao da im zabodem kill. Hodam, ono ubijem, brate. Lešim. Da, ubijel sam ih sva trojaka, mi si vidio. Bravo, brate. Ne znam, ja kad igram, ono bukvalno je prelako. Učeo sam da igram Fiora, znam, sad sam da nju igram bukvalno. Ja igram samo ja. Sve je u redu, u celoj ovoj igri mi smo najveći igrači. Nedovoljni učenici, ali odlični je bačao. Ganci od 14 ljeta, celoj školi tata. Sam sebi dolazim na otvorena vrata. U svakom kabinetu držemo poster na zidu. Da mogu da je drkaju kad dobijem sit. Karam Jelene, Ane, Slađane i Marije. Mlade neiskusne i gospođe starije. Najlepši ocu, decu, čatke generacije. Pretty boy in the school, spreman je za akcije. Naša škola je u kicu. E, sosa, brad. Hvala ti. Ništa. Baci Q, brate, Q. Double. Au. Ladno, ladno, brate. Lovo sam ga, nije mogo. Opa, šalinski. Opa, šiga, brate. Au. Profesori su na belom, tek poneko žuto. Fizičar mi na boeksere i sam sve zguto. Ribice kod to podele sve su se osušile. Za dve tri linije bi mi ga popušile. Nokia mi zvoni, primam već poruku petu. Hemičarka kasni jer me čeka u klozetu. Srpkinja bi da ga popuši za komad šita. Nema para, odbilio i ratu od kredita. Profesorka, stvarno imam doma. Da imam, da obivam, da mi popušite odmah. Plus direktor zajebava, neće da vrati dugove. Kad mu ne dam nalero će da pozove pubove. A čale, ako saznam, to će stvarno biti loše. Slomit će mi kosti ko da me zgazio Porsche. Biće mu bolje da sarađuje i čuti, jer namestiću mu batine ako me naljuti. Naša škola je u kući, ošubi grupa ja kratak. 3 grama smotaj, za domaći zadatak. Menjamo sisteme, posete i vaspitanje. Bro, te gledaj, ovo batice im bacio. Dva bezika, ja nemam poleća. 3 grama smotaj, za domaći zadatak. Menjamo sisteme, posete i vaspitanje. Edukacija na nivou hud obrazovanja. Kako je njihova kjeća? Koliko jaka, brad. Ti si mrtav, ba ti sam. Jebi ga, mora... Brate, jebeno kjeća. Basic attack 6. Što? Što ovaj Nautilus ne fokusuje Caitlyn? On ne znam, brate. Pentu ću red. A kartu si... Što ne bacam? Te brate, samo da je knock-upovo Caitlyn ja bi ubio, brate. Dobro, mi ćemo da pukljamo game. Ko je bat? Vidio. Doći ću, moram se fokusiram. Mi nemam split pushom, šta ja radim u mid? Ajde, imam ulti, kukaj ga, molim.
okej, okay, ovaj nema flash. Ajde ti pušu, mi ćemo ovdje da im pravimo pit. Da pronađem zaklon, svakom novom stopom prati me konstantno. Jebe mu se s mamom, uvek tu ne sa mnom. Na sada carry je 10 i njihove 13. Depresivne, sumorne, sive kiše jesenje. To donose vetrove koji smaraju mi hjedove. Utabani mi mokri zbog baruština dubokih. Ej, ali ladno, ali ladno. Ajde mu, hvalim te na ovo tijelo se. Petar puši buksu sa mnom, moram ladim spravo stalno. To. Ajde, brat, imaš. Te bra, znaš da mi je bata? Ja sam ubio ADC-re i zadnje sam ubio. Mi smo vinali fight, jer sam ja bacio sve na cijep. Oh, vidio, nije ga neće ubiti. Zagledan u nebo, čekam da se ja to vratim. Požurite pričurine, prolaze mi sati. Diler me očekuje, al ne može da shvati. Kako da mu objasnim da me vetar krati. Motamo da bome, da nam jaja zvone. Dok da mladost u vrtlogu da mlaštice plone. Brate, ali dalje sam slab, dok je to nisam dovoljno ja. Maja. Rotiram u desno pivo, buksnu ili fasni, bomba tiket ili crke, ako mene pitaš uzmi. Aj, boćiš opravim prešer. Boćiš on. Prijem, idem na ovaj Death Dance ili... To trst. Trst. Oni rade barona. Ne mogu da rade barona bez kika. Sad mogu da to rade. Ajde. Molim. Brate, ne može da ih baci. Jo, šta ti uradi ovaj tava? Ken, ju, r, a, d, c, t. Gdje sad? Zašto mi nije bacilo stanovano? Da bol. Mislim, on rutovao. Da prodam ove berserkere s buci da uzmem tabi, brad. Gle, njihova adikeri je ko ja level, brad. A naš adikeri je 12. Nice, check man. Pa bravo! Ovo je ultovo. Ultu kad ja nisam, pu, good job. Ne, boći šo. Veš. Do Juri ovaj tabi? Da. Možda. A ne, Juri. Dobro. Pameta. Kako je pak mi juri? Pa vidi ovo, molim te, molim te, please, please. Retarded bot. A brate, lik stoji pored meni, neko ko je, why not, fuck, please. Tell me, man, we lose. Te bro, ali gledaj, on hukuje supporta, bata, radiš tako. Mrtav talon, sve ću dobim. Brat, ja sam umro s 5 puta ili lik ne ume da hukuje AD carry-a.
Ja ne znam kako ih ti nestaneš, brate. Šta? Čekaj. E, Luksi. Halo. E, reci. Oooo, nemam pojma, brad. Pitin Tamar. A ne znam stvar. Moj brat Losić. Koji su temi sliko? Ali brat, ja sam Josikas. Što brate me neko napadne, tipa Caitlyn, da mogu da je ubijem. Ona mene neće napadne. Vidio je timu, hajde ubi ga. A vidi, ovo, čim baci kuda mi skine život, bret. Da me osakat. Buraz, ja se healujem, nahealo sam se 500 health, on me opet ubilo. Ko? Caitlyn. Mogu bi da idem s Terex. Ovo je mrtav, ovo je mrtav. Pa vidi, njihov AD carry je level ko ja, brate, kako to smije. Dobro je level ko ja. Gledaj, sad ću me hukuje, brate. Windwall, ne može. Hukao bi ovog na opilu. Ti si uzeli barana? Da. Pio ja ga nemam. Kad si zadnjen. Caitlyn me objava. Beš, molim. Brate, ja mogu dobijem Caitlyn, samo dobijem item. Pod. Ja ne mogu, mene van shot. Ajde. Dobro, no. Gdje si ultaš? A no, ultilo. Brate, ajde sad ultaje. Hoćeš sad to, jel si to? Sam? Dođi. Čekaj, dobijem bugo. Good job, team. Dobre, mene one shotuju, ja ne znam šta da kupimo da itema, brad. Hoćeš? Da kupim Dead Man's ili tako nešto. To možeš. Ali imam 6, toko. Dabalo. Dobro, bilo. Sada. Gledaj, njihova da tu je veće level, brate. Drake, on je ako uzmo ovo, mislim puki sigurno. Pa i ovako smo. Jebi ga, oni su ga već uzeli, brate, jebi ga već. Good job. 3 levela, već. Ali mi moramo svi da se igra upišemo, brate, a ne. Ja uletim, ovi ostanu, ono. Pa to je... Ali fora što njima Elder ne nestaje, brate. Kad zagin. Caitlyn je full build, ovo je da. Gledaj tima, bra. Dođi.
Sam te otvarao malo. Pa beži, brate, nemoj solo, Bokiša. Bogdane. Pa te, ja napadam tima. I onda mi dođe talo. Aj, ubite ih, ubite ih. Zašto je ultovo? Ne znam zašto je ultovo. Dobro, što je ono to kad nam ovo i ruše baz. Vidi, lik je 18 level. Ultovo, babi. Pa, ti bili je branite. Ne nam ruše inhibitor po inhibitor. Sve će nam stvore 3, 2 mina na svaku majno i pokrit. Ja ne mogu da budem u fajtu i da defa. A di će, bot je kriv, brate. Ja ne znam kako oni mene toliko one shotaju. To je pinguješ. Storm Razor, pa šta će to, brat? Ne, nemoj, brat, ti ga juriš. Sad kažeš, vije pa desi. Ulica nam svaka rima, ulica nam svaki bit. Evo mi smo opet natrkano kako ste vi, a naše kuće su stvari. Okej, okay, trenut. Znaš kako ti je bilo ovaj Nautil? Eš. Ali ubi tim, ubi tim. Pa ja bi da, i Caitlyn, brat. Ja. Pa vidi ga ovaj brat. Ultaj, ultaj. Te bro, nisam bio u stvari. Treba se da ultaješ. Pa nisam bio tu, brate, nisam vidio, ne znam da si ti vidio gde sam ja bio, brate. A ste li tu ovdje, brate? Ja sam bio ovdje, gdje je ono to. Gate, ne znam gdje je ovo. Neko mora back, brate. Požuri, def call. Ali sad idem... Sad, da uzmem Guardian ili Sterax. Baron, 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 Baron. Nema ko da ga radi. Caitlyn i Bri. Rima, Rima. Mislim znam da brat se živ. Njima bi trebao da isteku ovaj. Radi ga, radi ga, radi ga. Varduj, pa varduj. Pa nema. Nešto mi to je. Bro, samo... Jebik, oni su već dobili svi bara. Jebik. Pa šta radi on, brate? Znaš koliko me nerira Caitlyn? Dobro, ubili smo. Vidim, imam 300 far. Ja, pa sad mi još više nerira. Samo da ovaj bot hit se ono ultuje. Bravo. Ubi Gia. To je to, oni nemaju baron buff. Ne, ja sam jači sad od svih. Op. Zlo. Ko? Ko tam je nevan? Ti što si uzeo? Caitlyn ima 100% krita, džaba ono nešto opet one shotove. Možda istim ko je jedan shot više. Dobro, samo pustite meni, vrlo. Dobro, ja samo kažem. Šta dozim sad, da li idem na Sterax ili Guardian? Ajde dođi, molim se. Meni treba joj help. Ajde, brate, molim. Dolazi ti Caitlyn, beš. Beš, broj ka meni, ka meni, ka meni, tu su, tu su, tu su. Opuštam živ se. Ajde, hoću da ih ubijem. Beš, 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 tavan, tavan, tavan. Aj. To je to. Au, ja smrt.
kaže ja sam mrtav, drže. Malo smo ih usrali sad. E, sjetio se Batica da baci hook na Caitlyn, ono. Sjetio se se kid ulter. Kad je ovaj preživ, brate, vidi. Ko? Ha, Blitz, bre. Nije, ma nismo ga ni ubili. Au, koliko je za boba tjela, drže. Bukvalno. Ja tankujem cool, ono. Gle, kako se healuje, med DJ modmu, molim. Dobre, DJ. SBG, sad kad dobijem permu, bre. Hoćeš jedan game, a još jedan. Ali to, znaš da imam fazon sad tek 20 LP-a, brate, u Silver. Ja imam 95 bronze, jeb. O, pogledaj na polju magla, brate, ne vidi se ništa. Evo ti team player. Team player on uopšte. Hvala. Opa, ranged reward, unlock, unlock. A, ja sam već to dobio. O, dobio sam 22 LP, može 1.31. O, ako bi mi opet... Imam 17 spinova, imam neki 17 spinova. Ko? Gde ti piši? Ranked. Ja imam... Pa ideš ovo u profil i ovo... 1.17. Imam 17. Zdravo, kako moći sam da... Ja, ali ja posle stvar, ja posle ovog farna moram da idem, brad. Čekamo zoru, zajebi spravarenje, smejanje u ho... Ej, grubi je, taš me kjerčin. Krokodil, alo, gdje je krokodil bar, brad? E, gle sad kako dobijem ban od YouTube-a. Sve sam po 2-0 spakovo. Nikad nisi vidio da most like to video on YouTube. Znaš šta mi Čondje rekao? Da naćem na YouTube-u najkraći game u životu, igrali su custom i game se završio za 3 minuta. Ćao, kratki brate moj, stavi ranked border, ala. Ček, no ja ću da se blamiram. Pa šta, ja sam silver. Pa brate, bolje silver nego bronze. Bolje baka prasa. Bolje čerka fulja. Nego čon djunok. Whole gameplay je jedan. Idemo vidimo šta je to. Ja mislim da je to Yasuo, brate. Ajde, Bringer Yasuo. Protiv... Nasuo. Dijan. Ne igra si ga na top. Na topu si. Ovo ti je bagle. 18 prikaza, 3 lajka. Dobro si, dobro si. Ma lagan. Koliko dislajkov? Lol avanture. Koliko dislajkov? 0. Opa, dobar. Dobro, to su novu epizodu. Pa najče. Moram opet ovo čuti. Čuti, čuti. Na vreme ako planiraš da zmeš krv je na majici. Pozdrav je na našu novu epizodu online novice. Kina dinastija jedna. I ovo je tvoj brat Cedere jedan govn. Ma dobro brat. Ko je rekao skupljam pare za bus? Pa. Jer alo, evo ga me. Zeleno valjam aktivno od prve line, vidiš ove ribe tamo moju vutru mrve sina. Kad uvatim da cirkam, vratim se sa par promila jer pošmrkao sam više no što imam kila. Pa nije, sad sam otvorio, znaš koliko mi je vruće, radi mi radija. Au, Bogdane, mene mrzi ti igram Jungla i EDT. O, da idem ja, ja sam dobio supporta, može Jungle. Jungle. Sada igram Jungle.
ipak je noć. Šta da banujem? Banuj možda. Leona. U džepu stoje vrića, a možda bi i mi da smo rođeni na senjaku, al ne ide to tako da odrastaš na medak, ukoračamo po hodu, poslijekim da se betone, lirički smo strongmeni, banovo mi moj secret pick. Banovo mi moj secret pick support, ja sam s maksovanim ringolom. Igraš jungle. Ili šta ulazi u opciju, skin banova na ovo. Ček, sad ću jedan kanteru iz... Vidi, mogu Lija da igram, evo Lija. Eka. I... hajde Mumo. Ramoš. Može neću. Mumo kanteru iz Lija. Pa znam, ali neću Ramoša. Pa ja Mumo. Vidim se Lija. Gdje se kako se ide? Ja prosim. Oro, meni treba za promo, ne treba tebi, tako da. Ko zove trave. Rakan. Ovo je piko i brat je zaj. Pa naš blica. Rakan Lucian, ono, what the fuck, bro. Pa nemaš, brate, blica. Alo. Nema ga, brad. Znam da ga ne. Uva. Sad moram vidjeti, sad cici normalna iteme na raka. I što mi Petar kopira igra Vayne na top, ali on očajan i ne znam da igra. Što si prekinu stream u sred game? Nije brate. Ne, a ne ovaj stream, ovaj prošli. Jesi igrao Xena? Onak. Blamira se. Blamiras. Vrh pobedili taj gim. Au, bronza, bronza. Krasni igran preša, red. Zato furamo bombe. Krv je na pločniku. Reo je tombe. Huceo je gangsta. Zato furamo bombe. Tu smo na čošku. Ja sam očevapa. Saloma, luka, pava je i kečapa. Vidi mi pračka ispod stomačića. Koji svakom kaki u same. Au, ovaj midlaner Ariane je Iron 1. Znači mi, brate. Znači mi, posle tvojeg streama, znaš što mi iskaču kao sljedeći? Uhapšen malčanski berberi. Au, brate, ovo je lat. A ovo ti je gol, brate, je je bio gol. Ko? Je, brate. Je. Je. Kjerovo je prošli game sa Jijem. Nekaj, ovaj neće, uništit ću ga. Da si pikova Ramusa karabineja ili ja mu ma... Ne mogu da igram Ramusa. Smo na ćošku, ha samo će vapa sa loma luka pavla je i će čapa, viri mi šta i ga ismo šumačić. Što je startao Botišan? Ko je magija? Ovdje neće da mi odgovori, bro. Nije Srbim, bro, vidio se zove Trave.
Pa... Ja bih... Da startem. Eto i ulti. A ne, boću se da startem e ili šta? Nema je, gdje startem. Startem double. Da. Koga? Ezra. No. Ti nisam nikad igrao Ezra. Ezreal je baš low, tako da ono, ako hoćeš Q i W preko zida, batiš Q i W preko zida i uzmiš tijem. Na kome? Na Ezreal, broj. Lik ima 200 tijel. Pa nam je toliko damage. Ili ne var? Ne. Nisam te da ti zavodam, ne? A ne, to sam da dobijem na sejih nisam te da sad sad. Gdje je ovaj?
A je ubiti ono, ako je ne ubiješ one A1 i 2, brate. To ubije lošta. Orijana Arion 2. Dosta. Zanimljivo. Nije ti napisao na srpsku, samo ti je napisao heroje. Ovo te bro, lagujem, imam 14 stvari upadano. Šta je definicija? Šta je bro, ja ću da ga bijem. Miša, ajde dođi. Zašto mi on tražio i nije mi pomogao? Sam kampuje bo. Ti moram klikiram, to moram da klikiram, reci. Poštovanje uvek imat ću za svaku kolčija. Ovo slušaj Murija, zato merda policija. Amatra svake mije, senjorina bela mija. Kao stvorena za mene, ne da bude bilo čija inspiracija. Sjeme koje najbrže probija, glavni pokretač ih ovi gore navedenih cija. MC-a čini stav koji se godinama gradi. Osjeti se emocija ako voli to što radi. Pa fejkovima reko bi da idu dok su mladi. U ovo ne mešaj se ako sebe vidiš na estradi. Reperi se trude da izmisle vruću vodu. Ja predstavljam staru školu i sve to sjebaću u hodu. Ovi što visoko lete brzo završe na podu. A svi koji prežive nek se zahvale Bogu. Mikrofon se drži tako da odgovara tvom glasu. A većina kada izađe na nas uči žasu. Žaba što si u gasu i prav što grimasu. Uzmi krabicu i pazi se. Snowtillu se nema, tako da pazi. Dobro je mikrofon šljaka, rime pravog MC-a. Oni su šest, jel' ovo? Ovdje prava priča prolazi i ne može svaka. Ja nisu. Što su tripu blaka, blaka. Mora da bude uvek lirika jaka. Armon, brate. Kobre ovo uopšte shvata. Popićeš u rima, ako budeš arogantan i pravog MC-a. Pokušaš da izbaciš iz takta. Pozdravit ću svakog brata i svaku sestru. I sve što hip-hop jesu dok zvučnici tresu. Moraš iz srca da pišeš svaku pesmu. Ja moje gledam ko decu i one meni sve su. Pišemo besu, bolu, ljubavi i sreći. I stvarima koje teško da će bilo ko ti reći. To sam učio od onih za koje smatram da su večni. Ako ovo je bolest, neću nikada se lečim. Neću nikom da klečim i stvor za stara ruska. Sranja koja danas radite, no me gusta. Pa bolje check my style, dok po matricama prska. Moja publika uz mene često nasmijana džuska nekad. Ću te izlušan, ko tematika je teža. Kažu to su moje pesme kad im fali ravno. Mro. Jebeš miris keša. Aj, Drake. Kada se meša, vidiš može i ovako. Zato moj ne da si smešan. Stižem. Sad će dođi. Oni su sad imaju tu vizu. Vidi da skočim od tebe. Hoći. Možeš malo još da se vratiš. Ode ti hilo. Eto, kako sam... Daj mi, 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 daj mi. Čekaj, dolazimo sljedeći. Kako si glup. Pa vidiš da ima varut. Podoj si odleteo, brate, čekaj. Ajde, idemo. Idemo top, top, top. Top. Pa ubit će mi se. Znaš što želim da gledam kom top, ajde.
Čeka plac Torčolo. Subota je dan, ne ideš na posao ni do školu. Igro jomo pune placa, arena puni čolu, yeah. Možda kupiš majice dok se vi kape. I jedino što nemamo su čega i čarpe. Publika ništa i urla jer hit je svaka smata. Rima marešetam oko noga mama pape. U pretprodaji karta je 500 dinara. U Torčol placu od 5. januara. Karta 700 dinara je na ulazu do večer. DJ Mrki si što skrečuje semplove seče. Skakat ćeš i ako imaš čukljive na palcu. Znači 25. januar u Torčol placu. Jedva ga ubijemo na pigu, treba što si uzem kill, kako te bim. Bukvalno ga nije zaslužio. I drago mi je što sam ja uzem kill, brad. Top fidi. Ja, je, nisam ne vidio game u nijednom. Ajde ću... Ja sam opušten lik, mene ne zanima problem. Bolje da cirkamo to pivo nego da se izbodemo. Bolje lagani trip, šetnica, vožnica, chill. Pojačam sloma, rupa, triller, znam koliko su real. Izađem na ulicu, napravim deal i tako dalje. Neko mrvi, neko mota, neko pali, neko šalje, neki gaje i žive od toga. Al sve do moga, jedni ispadnu cinkaroš i drugi za glave tvorza. Znači mardelj, s ostalom braćom loza po loza teče. Preduvan sam svako veče, svako treće nos me peče kako neće. Redko kad neću, ali desi se tad hjedove ko pesnice. Štekuje među desni se da lešim se kad dođem gajbi. Vadim sve iz kesice na sto, tada kezim se i smešim se. I opušten sam progledan kraj sa prozora u kom sam poniko. Kao i obično sve mi je odlično, short baby. Pijemo džusovi, DJ, rokom monovini, gang za shit, niggas can't see me. Pijemo džusovi, DJ, imamo perfektan skor Lucida. A Wogdan je prevario sam te. Što? Prevario sam te. Šta? Pa ne igram s tobom, brak. I kad je njesra vugla rego, bit će brate bolje. I makar ovdje crko ima da izguram svoje. Svako na svoju stranu, svi se nešto borimo. Nismo više klinci, treba nešto i da stvorimo. Odrastanje u hudu, bilo je do jaja. Medak dva foreva, biću grupiša i paja. Moram da budemo ovdje na ovdje. Mi preostaje, e jopa brate moj, baš peka mi nedostaje. Svaki dan nas je sve manje i sve mi više fali. Stari meda kad smo bili klinci mali. Neko u tvor za ode, neko na drugi svet ode. Neko popali preko, redko ko ostaje ovdje. I slaše prosipa se vopi po betonu. Šor, tak i pigru zajedno na mikrofonu. Komuši bude. Ano, mogo bi da dođeš, brate, ligo. Tako 5-3. A ne mogu da ga ubijem sa jednoj da sam... Kako je 3 levela veći od tebe, to da... Ne znam. Ja sam opušten lik, mene ne zanima problem. Bolje da cirkamo to pivo nego da se izbodemo. Bolje lagani trip, šetnica, vožnica, chill. Pojačam sloma, rupa, triller, znam koliko su real. Izađem na ulicu, napravim deal i tako dalje. Neko mrvi, neko mota, neko pali, neko šalje, neki gaje i žive od toga, al sve do moga. Jedni ispadnu cinkaroš i drugi za glave tvorza. Znači mardelj, s ostalom braćom loza po loza teče. Preduvan sam svako veče, svako treće nos me peče kako neće. Redko kad neću, ali desi se tad hjedove ko pesnice. Štekuje među desni se da lešim se kad dođem gajbi. Vadim sve iz kesice na sto, tada kjeru smešim se i opušten sam progledan kraj sa prozora u kom sam poniko. Kao i obično sve mi je odlično, short baby. Oh,
Brate, na otelu sam ne zapetri. Možda fali lojeloma da bude mnogo gori. I kad je njesra vugla rego, bit će brate bolje. I makar ovde crko ima da izguram svoje. Svako na svoju stranu, svi se nešto borimo. Nismo više klinci, treba nešto i da stvorimo. Odrastanje u kudu, bilo je do jaja. Medak pa foreva, biću grupiša i paja. Repčina i treni, šta drugo me ne ostaje. E jopa brate moj, baš pekamine dostaje. Svaki danas je sve manje i sve mi više fali. Stari medak, kad smo bili klinci mali. Neko u tvor zaode, neko na drugi svet ode. Neko popali preko, redko kom ostaje ovde. I slaše prosipa se vopi po betonu. Šor, Dak i Bigru zajedno na mikrofonu. Bijemo džusovi i džin, rokom monovin. Gags a shit, niggas can't see me. Bijemo džusovi i džin, rokom monovin. Gags a shit, niggas can't see me. Bogdan, idi bot, pomozi Čeri. Molim vrata otvr. Uvijek zabu Drake-a, bra. Mi smo iz svuda baje, ličimo na samuraje. Nemamo katane, ali imamo pesnaje. Ostajemo kao psi, lojalni do kraja odani. Jer smo pravi homie, nismo neki čobani. U hudu nikad neće stati gudra da se ljava. I nikad ne može da stane repčina prava. Kratki čukera, stara i grubi luda glava. Bleje u prisustvu samo najjači kurava. Vreme leti samo tako kao da je juče bilo. Zbog hiljadu lepih stvari jako mi je milo. Zbog nekih mi je krivo, grubi vas velivo. Kada tresni jedno drugo, pa onda treće pivo. Mi smo uvek u fazonu kao džoke u portonu. I šteka u rukavu, opet tresem rima tonu. Kultura na nivou, uvek sve je po bom tonu. E može slika? Može, ali stani u kolonu. Ne kaže se molim nego a. Na na na, na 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 na. Ne kaže se molim nego a. Na na na, na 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 na. Hemra na prve dane leta, atmosfera turbulentna je po kraju interventna. Neka kruži s burazerom, se prošetam do centra. Malog testa, malo kališ, svoje pivo i raketa. Zategnute nike, kad idem da bacim dike. Tako sam ih uzu skoro, pazim gde gazim i cirke. Kad nekoliko batre, ali zrače me drotovi. Jedino što nam zapali jesu rizle i flopovi. Sa Bratovljevićima će problem s papirićima. Cirkamo guši dimčina, radimo sa hidićima. Redko sa singlićima, redovni estopićima. Soloto vrtimo u krug ili s pičićima. Peti dan na spidu, brale, pukli smo ko Černobil. Al, takav je posao, ni ja ga ne volim. Nije loša, ali svaki put bez povoda je grubi. Vidiš ovu kurvu vamo, odro sam je. Ne kaže se molim nego a. Na na na, na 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 na. Jebene, 12 leo. Aj, ubi ga. Još da će ostajem kill sa chatom, bre. Crkni, brate. Ovoj bat ne može da umri. Dobre, može. Pogađamo kao praška, mi smo same takač, oni rap je iz Čačka. Po kraju klince svakog dana maltretira značka. Dok po kraju kruziramo ja i moja mačka. Aj da se vratimo malo, godina 9-5. Mladi Niger bad pije već tada roko rap. A grubi i kratki su rođeni te godine. Da je neko rekao Kevi ranije da rodi me. Ponosom ističemo, hudi s koga dolazimo. Na trkama ostajemo, a kroz uši prolazimo. Ko je tu sa nama, zna se ko je naš kjer. I ko je mala pudla, ako pitbull terijer. Sada nosimo naš ver, u hudu ili na bini. Za uve kulturni momci, hvala i izvini. Grubija preskoči kad se bus na dimi. Sportski pozdrav sa medaka, šalje čika Kimi. Komšije će da me biju zbog preglasnog hipa hopa. Kad membranu kidaju Bigru i opalone. Prvog cima, sprži i pola flopa. Svi dobro znaju ko je same daka Al Capone. A plavi tenziju dižu, pa nemoj ništa da me pitaš.
ribar, a ribice nas noge smatraju debilima jer ne snimamo storije. Ovo je batite pogodio neko. Već isključivo rep, zato vidimo se docnije. Da dođem do keša biram moralnije opcije. Bi pulju prodao, zato što sam to što jesam. Jopa pet, deep, igru Johnny, šmekeri smo gangs. Na jeziku nemam kedla, u facu sveti sase. Možda nisam diplomirao, al sam filozofski mas. Ako ti nešto prećutim, nemoj misliš da sam mutav. Već nisam na nivou, da budem orangutan. Jeba smo instrumental, ostao je trudan. 100% pozitiva, 0% plači duga. 100% pressing, 10% kuntam. 100% srce, 100% si real, 1000% evo. Znači rap, 10% drag, 100% mutan. Ja sam kickova Ezreal i nisam izgubio kuda na ulti. Pa dan, što bi nokapalo? Kako je 13 level, ne znam, brate, farmuje mi. Ne znam gde sam, ali pretpostavljam bolje pomeri ribu da ne krenem da je zlostavljam. Polako samo bato, tek je 12 sati, ako nastavim ovako, do jedan će mi dati. Ili me tvoja riba možda smatra odvratim, jer pijem dok ne povratim, pa što će da se povratim. Gledamo se, ne patavljaju glavu, šalimo, ne šalimo se, ne palimo, palimo se, ne varimo, varimo se, kladimo se, vadimo se, ne radimo, radimo se, kao se pra ili praze, zna se, mi pravi grimace, istima se, izriva se, znaš me, znam te, ne diram se, ako pretnje su konstante, ima... Ne piše da ja imam ulti. Gudro sam se, isto brate, dobro znate, pogodivi, pozitivi, trebali bi da me pate, nisam pička da ti cičim, al dobio sam po piši, nismo mi u istoj priči, daj se brate, onda miči, samo urlamo, mumlamo, samo furamo, guramo. Pomalo budramo budalo, samo urbano, urbano. Kurvamo, duvamo, repistika i zuvamo. Samo gruvamo, gruvamo, među sobom. Kako on je pogodilo? Zakuvamo tu i tamo se muvamo. Pa jo, pa ni za kladi ne kladi. Svi da se spurnjamo. Aj, ubigamo, malo mrljamo. Kako se mi je ubigamo? Nesto. Prunam pojma, što sam ubigamo. Pazi, igra. On će osobiti sve, brat. Zašto sledeće sezone ne bi bio MVP, MVP da ga nabada, igru sa medaka dva brate. Pa Mondo ga je nabada. Trojka upada ko kap, fondarel hip hop. Za svu braću medak od eno nevo on stop. Ovo nije gangsta rap, mi nismo crncima jog. Al pusti ovu stvar, dok voziš se kroz blok sa sobom. Ne dosim glock, al pikam skateboard, pijem sok. Malo trčim, gruvam šipke, dok kratki puši jog. On je moj niger brate, ja sam njegov crnja brale. Mi smo brate sa me tako. Dođe nam ko čale, jedan drugog ne damo. Čale vešto čuvamo, friške rime bacamo i novi album kuvamo. U igri smo iz ljubavi, ne zbog slave love. Šta ima braću deste, evo šetam gilje nove. S kratkim snimam novu traku, ne moram na šljaku. Iako pitaš gde smo uvek na medaku. Ko je skedba, nemoj da si pička neka. Ima da se igra jako dok se ne dobije tekma. To je skedba, trening glomim svakog dana. Trojke sipa, poput Bogdanović Bogdana. To je vutra, lajki da nopijati lajki. Kad su pijati akili radim trening bag. Jer to je vutra, u životu da me vrati. Da me zbliži sa tom kujom, da me najkranije plati. Šta ima braću deste, čuvajte svoje sestre. Niko da druga ne sme, komšu jeste, dobro jeste. Baron, ali mogu da rade baron. Zavalja mi cveće, oni vide nešto radim, ali niko da peva neće. Ja se kulturno javim, ko što me učila keva. Elegantno ih izbjegavam kad vraćam se sa reva. Iskrivljeno dijeva, s pola flaše kvijera. Jer nisam uspeo da probudim nijednog dilera. Muka, a gaj bi čeka kučka, jebe mi paga dučka. Gurne mi palac, ajde brate, sve sam, ono, silence. Vođiša, što ti radiš? Reda, molim te, nam damage-a, brate, šta mogu da im radim?
zapikuješ. Kad zarivam pa duro čeka svoj na slon sam posle dobrog sparinga. Malo krvi i pokoja, nova masnica, basmanina sa jajima i tako danima. To je good crap, svaki dan opijati laki kad su opijati jaki ili radim trening bag jer to je vutra. U živo da me vrati, da me zbliži sa tom kujom, da me nahrani i plati. To je skedbam, nemoj da si pička, neka ima da se igra jako dok se ne dobije tekma. To je skedbam, trening lomim svakog dana, trojke sipa i poput Bogdanović Bogdana. Pa brat, ja ne znam kako mi gubimo i dalje fajtove, ono. Mrtav je mudo, brat. Au, lik će dobiti još malo ulti, ali neće na vreme. Zmaj, ali idi ka zmaj. Break, no, ne mogu. Kikova sam ih uve zdravo. Dobro, ne mogu. Brate, mislio sam Garena pogodio. Ali brate, mi ne možemo jebeno da ubijemo ja šukavu. Tik je level 15 jebeno. Ja što farmajem, brate, sve crkne, brate. O, znaš da smo ubili Jija, brate. Bro. Ali ja ću da zaginem. Beži, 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 beži. Uš, umri, umri, ajde, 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 ajde. Ajde, mundo, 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 mundo. Vraći. Paka jebe dik. Paka jebe bak. Paka jebe dik. Odmah pišem strofu ako nemam je u šteku. Zvali me paja kratke i močove grube. Da bacim neki rap straight iz Vučkovića ljube. Navaren kad repujem nije mi problem dikcija. Kad budem umore ima da se boksnificiram. Frke kad dođe policija pa me izuje. Al sve više čujem da će da se legalizuje. I zato ja man, ja man, neka puši kjerina. Sedim pišem rap čugu, navaren ko zverina. Al ne je problem, bukvalno kjerina. Niste videli ekipu mutniju, je, ja živim hip-hop. Njim se svi prijatelj, ali baš se onako prijatelj. To nas imamo jutru smo da imamo. Pomoć, pomoć. Bravo, bravo. Da, oro, to ima ih u kome, ne mogu da flashim to. Mundo, please, come. Izlazi sunce, a ja te kažem baš. Još jedan dan je prošao, a da izbegli smo zatvor.
ulice i mrzi me, al ustanem jer fon mi zvoni da za par soma spakujem duvanje. Otvorim oči, topa plopacim u dvorište, ceo dan bez mutre ne mogu da funkcionišem. Teret nam je tamo gde je nekad bilo sklonište i ako tražiš kurve pitaj samo gde je ognjište. Kidam trening, dunem buksnu moje navike, a gde sam išao juče jadne ove patike. Ha! Ako treba neko mi na veće bacim, ovako desetak dnevno ne širimo rapidno. Neka sednem na kupicu do koša duvam utricu uz basket, što vidjet ćeš kad dođeš mi u ulicu po paket. Dalje odavde ne bi da se pomeram, nije legalno znam al čadi kao da je rotar. Mike mi je u ruci pa napravi loma buke. Grupi kratki ga gruvaju kao iz bazuke. Istrčavaju na binu bit, trešti sa zvučnika i vozite ko džip od 3000 kubika. Kec dvojka, mic check, jebe majke repčina kao Big Daddy Kane. Kupi je taš me kerčina i ne radi govna gola za radio i TV. Zato krajem ne rolam najnoviji BMW. Pa ja kratak je moj bruda i on mi džale čuva. Od prskanja po trolji više voli da to varim. Ja ne znam kako mi ne možemo njih da ubijamo. I rep me je primio da radim ga za stalno. Ko pravi niger smoke sa voždovca playa. Da Mike zameni loptom bio bi Thomas Isaiah. Od zvanja funk do garim starog Cadillaca. Return of the real niggas sa medaka. Ja niggas can't fuck with this old dog. Ja niggas crazy man. I'm still wicked in my way. I hustle to my dying days. So make a blaze. When the smoke settle, the motherfucking world is a ghetto. When the smoke settle, no cop in the plea. Ain't no stopping the jail. Alo, nije idu zmaja, brad. Ne, ide barana, i alo. Dobro, pusti je barana, nemoj sad to vidiš. Farmuj jungle, brad. Break. Ona ne vam šorte. Budra me hrani, oblači i puni džep, brate. Ona me opusti kad palim, pustim rep, brate. Zbog nje sam mogu i da zaglavim par puta, brate. A da je batalim, ne bi imao za sutra, brate. Čeka me svakog jutra smotana, onako s njom bez vrke na tenane. Sve polako nego kako bi. Od kad se znamo, mi sarađujemo tako. Čim mi ponudio čoda posao, ja reko šljako bi. I gde god prođeš, miriše baš sve na nju. Može i da bude tvoja kad doneseš keš za nju. Neki gledaju je čudno jer je ne znaju baš dobro. Al bi svako mišljenje promenio kad bi je pobojan. Priroda ovo s drogom nema veze, kurac. Imanje je od pandura, al mogu da puše kurac ovde. Ko nas u kraju od dece do bande starije. Gde god da krenu idu uvek u prisustvu Marije svi. It's like that, brda keša obrće svet. Budi lep, leš, fura je ti voziš Chevrolet. Ti samo budi lepa, ja dokopaću se lepa. Za novi dan na metaku, novi dinar meni treba. Da, šuška se u džepu, ali šuška samo treša. Haslujem kako znam i doći ću do tog keša. Svi hoće novu i za pare zajebaće te. Iako ne kasluješ, brale moj, počni što pre. Zabodi pače svog kolača, po mogućnosti što veći. Uzmi još jedan motor paka. Čebra, ovo ne smije, brate. Ult ti uradi 900 true damage. Koga je sića, let me ride kroz ulice Medakovića. Trčim sprint niz ulicu, kofer pun ovčanica. Moj nje da zaboraviš da nebo je granica. I već sutradan bulju vozim u novoj Hondi. Grubi će preživi ko Ice Cube u Anakondi. A ne znam kako mi njih nikako ne možemo da ubijemo, brate, alo. Očekaj. Mani je u mislima, vutra je u rizlama, kurčevi u pizdama. O da, alerdi iz devizama, komani u prizama, još jedan novi dan na medaku dva. Mani je u mislima, vutra je u rizlama, kurčevi u pizdama. Ajde, ajde, ubijem. O da, alerdi iz devizama, komani u prizama, još jedan novi dan na medaku dva. Dobro, neću ti moga da psa, jesu bolesti. Ili odsi. Tebra, ne može i najbroken jungler u igre.